Ovoga puta na vezi je naša Tamara Mišić koja će razgovarati sa gospođom Zoricom Jović, ali ovoga puta u ulozi predsjednice Skupštine grada Vranja. Pa da čujemo, Tamara, kakve nam to informacije donosiš ovoga jutra. Dobro jutro, Gorane, tebi, veliki pozdrav kolegama u režiji i naravno veliki pozdrav svim našim vernim gledaocima. Evo, od ranog jutra smo na terenu i pratimo sva dešavanja u našem gradu, a nešto što će se održati tokom sutrašnjeg dana jeste Skupština grada. Zakazana je za 10. maj, a ko će nam je najaviti? No, predsednica Skupštine grada, gospođa Zorica Jović. Ona je sa mnom u društvu i čućemo koje su tačke dnevnog reda, kada počinje i sve o Skupštini koja se održava tokom sutrašnjeg dana, a koju ste vi upravo zakazali. Dobar dan i hvala što ste izdvojili vreme za naš program. Dobar dan vama, dobar dan vašim gledaocima. Pa tako je, za sutra je zakazana 4. sednica Skupštine grada Vranja, početak sednice je u 9 sati. Ova sednica će se za razliku od prethodnih sednica održati u sali pozorišta zbog trenutne sanacije skupštinske sale u zgradi opštine grada Vranja, tako da ćemo, nadam se, bez ikakvih problema realizovati sve tačke koje su na dnevnom redu. Imali smo mi par situacija i tokom COVID-a, držali smo sednicu u pozorištu, neće biti tu nikakvih problema. Sednica Skupštine se prenosi direktno preko vaše televizije i ova kao i sve prethodne, tako da naši građani mogu pratiti i direktan prenos. Što se dnevnog reda tiče, veći broj tačaka je već prošla na sednicama gradskog veća, tako da su naši građani već delom upoznati. Reč je o delimičnim otuđenjima pojedinih parcela. Najčešće su u pitanju parcele koje su dokompletirane sa prethodnim parcelama koje pojedini vlasnici već imaju, odnosno posjeduju. To je jednostavno zakon nalaže takvu proceduru. Zatim ide par planova koji su takođe prošli na sednici gradskog veća. Sve ove tačke su naravno prošle i na sednicama nadležnih saveta kao skupštinska tela. I ono što je možda, eto, što se izdvaja iz skupa tačaka koje će biti sutra na dnevnom redu je izbor direktora z apotekarske ustanove u Vranju, izbor direktora javne ustanove Centra za pružanje lokalnih socijalnih usluga, izbor direktora turističke organizacije, škole animiranog filma. Biće imenovana dva vršioca dužnosti direktora javnih preduzeća. Dolazi do promene određenog broja članova upravnih odbora, nadzornih odbora, članova školskih odbora, negde je u pitanju istek mandata, negde su u pitanju ostavke, tako da je u suštini sve to proceduralno, očekujemo da se Skupština realizuje bez ikakvih problema. Hvala vam, predsednice, što ste izdvojili vreme, nećemo odužiti, nećemo vas zadržavati. Hvala vama. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, Gorane, čuli smo, evo, ekskluzivno i direktno od predsednice Skupštine grada, gospođe Zorice Jović, koje su tačke dnevnog reda za zakazanu sutrašnju 4. sednicu, odnosno Skupštinu grada. Toliko za ovo uključenje, nešto kasnije se ponovo čujemo i vidimo. Hvala ti, Tamara, na ovim informacijama.